10:44, dobro jutro još jednom. Za kraj jutarnjeg programa jedna lepa priča, već najavljena naša gošća Sandra Mitrović, Udruženje građana Kobra, neka neformalna grupa, sad Udruženje građana. Dobro jutro. Da, dobro jutro. Dobro, kako god se vi zvali, kako god ovaj prefiks imali, vi jako vredno radite i nema šta. Evo, juče bili ovde ljudi iz Proaktiva, opet vas pominjali i definitivno nekako počeće ljudi da vas uzimaju kao brend. Prvo je bilo malo problem doći, evo, i do grada, doći i do nekih opština, malo pričati sa ljudima, a sad vas svi ovako pomalo svojataju. Pa da, u stvari to je nama i bio cilj od samog početka. Da što više ljudi bude zainteresovano za nas i da čuju naše probleme i da jednostavno napredujemo i da napreduje naša lokalna zajednica. Naravno, uspjeli smo u tome. Negde od problema i od zahteva, kažemo, došlo se sada do već mnogo realizovanih projekata, od one prve akcije koju je Ministarstvo omladine i sporta izabralo kao najbolju omladinsku akciju, pa od one druge. Evo, rekao smo, opet pomenjamo stalno, imali ste posete ministarke kod vas, aplicirali opet za raznorazne projekte, ali nikad nije bilo problem onako da se vi sami organizujete, da se onako zasuču rukavi i da se krene na posao. Baš tako došli smo i do jednog lepog terena za odbojku na pesku. Naravno. Nama nikad nije problem da se organizujemo. U stvari mi se zato i zalažemo, zato smo i nastali. Tako da jednostavno nama to pričinjava neko zadovoljstvo kada tako radimo vredno. Nabrojat ćemo sve ono na čemu trenutno radite. Najpre evo da kažemo turnir, je li tako, u odbojci, prijavljivanje već kreće? Da. U pitanju je organizovanje turnira u odbojci na pesku, koja je u okviru projekta 12 sati kvalitetnog programa, inače u okviru kampanje Mladi su zakon, Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Vrednost projekta koja je finansirana od strane ministarstva i od strane Proaktiva iz Niša jeste 39.500 dinara. Inače, mi mislimo da je ovaj turnir jedna sjajna prilika da sakupimo mladi 6 okolnih sela koje ću nešto kasnije pomenuti i da im jednostavno stavimo do znanja da oni se aktiviraju i da urade nešto za svoju lokalnu zajednicu, da jednostavno učine nešto za njen boljitak. Na dan samog turnira biće postavljen štand grupe Kobra, gde će oni moći da dođu i postave sva pitanja, sve ono što ih interesuje, da dobiju sve potrebne informacije, pre svega o omladinskom aktivizmu, ali i o tome kako smo mi počeli, o našim projektima, kako smo radili. Jednostavno želimo pre svega da ih sakupimo na tom jednom mestu i da ih povežemo prvo međusobno, a zatim i sa nama. I nadamo se da će posle ovog projekta, da kažem, nastati još neka neformalna grupa, još neko udruženje koje će učiniti nešto za svoju lokalnu zajednicu. Inače, mi ćemo im tu biti na raspolaganju kad god žele, što se tiče informacija, tehničke podrške. Jednostavno želimo da im pokažemo, oni jednostavno nisu u mogućnosti da budu aktivni kao što ni mi na samom početku nismo bili, ali želimo da im pokažemo da ukoliko imaju jaku volju i želju, mogu to da urade i da učine nešto i za svoju lokalnu zajednicu i za svoj bolji život i to bez nekih većih novčanih sredstava. Evo, osim što će se igrati odbojka, šta je ono na čemu također radite tokom leta? Pretpostavljamo, uvek ste nekako ovako na terenu, pa smo imali prilike da vas gledamo kako i obilazite uopšte Srbiju, ono malo širite taj vaš pozitivan duh i sve ovo što znate, što ćete učiniti ovom prilikom. Šta je ono na čemu se sada trenutno radi? Pa ono na čemu se trenutno radi jeste projekat Budi ti deo mreže, koga sam već pomenula jednom prilikom. Mada nešto kasnije ću podsjetiti ljude o tom projektu, sada bih htela da kažem pravila učestvovanja na turniru. Može, naravno. Znači, turnir se organizuje 27. avgusta. Učestvuju mladi iz sledećih sela, znači Donja Trnava, Gornja Trnava, Donja Toponica, Gornja Toponica, Draževac i Mezgraja. Biramo iz svakog sela po 2 ekipe, svaka ekipa će imati po 3 igrača, može biti i mešovita. Biramo najmanje 12 ekipa, može se naravno prijaviti veći broj ljudi, Ukoliko dođe do prijavljivanja većeg broja od pomenutog ili ukoliko se prijave neki koji nisu iz pomenutih sela, organizator ima pravo da menja, eventualno da izvrši neke korekcije što se tiče samog organizovanja i naravno o tome će svi učesnici biti obavešteni. Prijava treba da nam se dostavi u štampanoj formi i to najkasnije 3 dana pre početka samog turnira. Ukoliko neka prijava stigne kasnije od pomenutog roka, znači do 24. ona neće biti uvažena.
Ukoliko dođe do odlaganja turnira, sve ekipe će naravno biti obaveštene o tome. Prijave ekipe koje su se prijavile za turnir ne mogu odustati od takmičenja i u obavezi su da dođu i ispoštuju taj celodnevni program u okviru ovog projekta. Za sve informacije mogu nam pisati na mail ug.kobra@hotmail.com ili jednostavno posetiti naš sajt www.grupakobra.com. Ukoliko posete naš mail, dobit će prijavni formular koji treba da popune i da nam vrate najkasnije 3 dana pred samog početka turnira. Ozbiljan turnir, s obzirom na to jasno definisana pravila, nema šta. Naravno. Pa dobro, i tako i treba da bude. Evo kažemo nekako, uspeli ste da obezbedite sad i nagrade, opet sve besplatno i kažemo da animiramo neke mlade. Evo ne znam, smo rekli da postoji tu neko ograničenje u godinama, kako? Ili da, to sam zaboravila, između 15 i 30 godina. Definitivno, za malo. Znači, ja ne bih mogao da prođem to, da se provučem. Ali to važi znači, samo za mlade iz ovih sela koje smo pomenuli, tako? Da. Pa dobro, evo baš da postaknemo možda njih. Oni su, ajde, opet kažemo, vi ste uspjeli, vi ste definitivno primjer kako onako mogu da budu aktivni i mladi sa sela. Da, naravno, uvijek. Dobro, koga očekujete u publici, ili će biti tu navijača, onako, mi možemo uskoro, evo to možda bude naredni projekat, neke onako tribine možda uz ovaj tamo vaš teren. Pa moguće. Ne bi bilo loše, očekujemo veliki odaziv, sad. Ovo je neka varijanta lakša, ona sa 2 igrača u odbojci na pesku meni se uvijek činila kao malo teška, ovo taman jedno troje može da ih bude, taman da se lepše onako rasporede. Pa da.